Poštovani gledalci, dobar dan. Sa Žikinog prešli smo na sitno Banaćansko. Tek da se lociramo. Smo u lepoj Banji Rusandi u Melencima. Ja sam u kočijama, tako se nekad dolazilo u ovu banju, tako i sada praktikuju u specijalnim prilikama i to je jedan lep običaj u ovom kraju. Ljudi ovde vole konje, vole fijakere i o tome ćemo kasnije pričati još. E sad, moj kočijaš je Ivan, harmonikaš Milan. Udri sitno, Milane, a kočijašu idemo napred. Na šarenici nastavlja veliko Banatsko. Narode ovde jako lepo. Evo, videli smo igrače kulturno-umetničkog društva Kolo iz Melenaca. Melenci imaju lep naziv zato što ovde postoji pravi melem, blato jezera Rusanda, izuzetno lekovito. Kažu da je ime Rusanda nastalo tako što je jedna devojka sličnog imena izgubila minđušu ili prsten i onda je zagazila ovde u ovo slano jezero koje je ostatak Panonskog mora. Tražeći svoj prsten ili minđušu, imala je i boljku, bolela su je kolena. Međutim, nije našla tu minđušu, nije našla ni prsten, ali su kolena prestala da je bole. Tako je nastala ta priča o izuzetnom blatu jezera Rusanda. I to traje, evo, vekovima.
Ajmo još nešto o ovom mestu. Priču je pripremila Jovana Antić. Na zapadu srednjeg Banata, na teritoriji opštine Zrenjanin, nalazi se naselje Melenci i svojom zapadnom i severozapadnom stranom oslanja se na napušteni rukavac Tise, jezero Rusandu. Kada dođete u ovo mesto, ne smete da propustite obilazak pravoslavnog hrama Svetog Oca Nikolaja, sagrađenog 1790. godine. I naravno, kuću plemićke porodice Bibić iz 1896. godine. Pod Zavodom za zaštitu spomenika kulture Zrenjanina je čuvena kapela na groblju u Melencima. Građena je za porodicu Dimitrijević po projektu arhitekte Vladimira Nikolića. Kapela ima osnovu u obliku grčkog krsta sa kupolom na sredini, a ikone na ikonostasu slikao je naš čuveni umetnik Uroš Predić. U naselju Melenci nalazi se i poznato lečilište Banja Rusanda, a za otkriće lekovitosti rusanskog blata zadužen je paroh Nikola Bibić 1867. godine. Od 1930. godine Banja postaje centar kulture u kome se organizuju brojni koncerti i promocije knjiga. Banja je od 1938. godine imala električnu centralu koja je radila samo uveče kako bi osvetljavala ulice i kuće. Od te godine sve veći broj ljudi dolazi na ovo mesto, a takođe povećava se i broj gostiju iz inostranstva. Bambi, Zlatni pek i RTS organizuju takmičenje u pripremanju najbolje torte. Sa mnom su žene iz Aktiva Đurđevak i one će do kraja emisije napraviti čaroliju. Hoćete da nam se predstavite? Da. Spomenka Monić iz Melenat. Koju tortu pravite? Čokoladna keks torta. Zlatni pek. Vi ste? Zorica Markov iz Melenaca i pravim kokos tortu ovog puta. Kako je vaše ime? Kostić Bosiljka iz Melenaca. Pravim čokoladnu tortu za voće. Domaćice, hoćemo da krenemo na posao? Može? Domaćice, kreću na posao. Probat ćemo te torte na kraju emisije. A sada da zapevamo. Na šarenici su naši prijatelji Tamburaški orkestar Melem i dva brata iz Ravnog Banata.
I ja mislim da ta dva brata obavezno završe ovdje kraj jezera ili u jezeru Rusanda. Tu je nekako najzgodnije posle tih noćnih avantura doći do malo zdravlja. Jesam li u pravu, doktorka? Apsolutno. Pozdravljam vas, dobrodošli u banju Rusanda. Hvala vam lepo. Ja sam na početku ispričao jednu priču o devojci koja je imala probleme sa reumom i kako se ona izlečila i tako je otkrivena ova banja ovde i jezero Rusanda. Mada ima i drugih priča o tome. Kažu da je ovde neki Rus imao veliko stado, čuvao oko ovog jezera slanog ostatka Panonskog mora i da se tu malo brčko i po tome i po tom Rusu jezeru Rusanda. Ali da mi krenemo priču. 1873. kreće istorija ovog mesta lekovita. Jeste. Naša banja Rusanda je nastala eto, pre 150 godina zahvaljujući tom lekovitom blatu koje ste vi već spomenuli. Kaže da boljega u svetu skoro da nema. Dobro, ali jedno je od najlekovitijih u Evropi. Kod nas u Srbiji svakako je izuzetno po svojim svojstvima. Pošto ono ne deluje samo kao u drugim banjama da ima mehanička i toplotna dejstva, već ima i biocidno i hondroprotektivno, što bi drugim rečima značilo da leči kožne bolesti, direktno se stavlja na kožu, kao recimo psorijazu, akne, tako da može i kozmetički da se koristi. Jedan apsolutni lek. Jeste, a takođe deluje i na zglobove, povećava pokretljivost zglobova, baš zbog svog sastava. I mi imamo i sertifikat za njegove indikacije gde se može se koristiti. Mi sada vidimo sliku kako se to blato vadi svakog dana, svakog jutra se sveže blato vadi, a potrošeno vrati da se reciklira. Jeste. Pa mi se nalazimo u zaštićenom parku prirode koje se takođe naziva Rusanda i moramo, pošto smo mi upravljači, da vodimo računa o održavanju, to je čuvanju tog prirodnog resursa i zbog toga se tako sa njim i postupa, jer naravno treba i da ostavimo budućim pokolenjima. Vidimo ovde i bazene, lep smeštaj. Banja je lepa, sređena, uređena i vidi se da je čovek koji ovde radi, dakle vi zaposleni, da ste veoma posvećeni ovom mestu, poslu i održavanju. Međutim, vide se i mala ulaganja, moglo bi više. Hvala na pitanju. Ja se apsolutno slažem. Mi imamo jako puno ideja i ja se iskreno nadam da ćemo uspeti da ih i realizujemo, ali takođe ja sam ovde 2,5 godine i mogu da kažem da smo dosta već i učinili i promenili od naših sredstava koja eto, se trudimo sa puno ulaganja naše volje i entuzijazma da i uradimo. Kasnije ćemo još pričati o banji i atrakcijama ovde u banji, a da predstavim i direktora turističke organizacije Zrenjanin. Gospodine Ljubotinja, ovde ima zanimljivih stvari. Biser je ova banja i Melenci, ali ima još zanimljivih turističkih atrakcija u zrenjaninskom kraju. Kako da ne, Žiko, prvo dobar dan. Dobrodošli u našu Banatsku ravnicu. Drago mi je da ste opet sa nama. Veliki pozdrav vama i vašoj ekipi i svim vašim gledaocima od strane Turističkog centra grada Zrenjanina. Naravno, iz ovog prelepog ambijenta je divno pričati o turizmu i to je nešto što je možda trenutno i najlepše, baviti se ovim turizmom. Naravno, Banja Rusanda je top destinacija u našoj turističkoj ponudi sa svim njenim referencama koje ima i želim im puno uspeha i direktorici, naravno, sa njenim saradnicima, a moram da pomenem i ono što krasi grad Zrenjanin, to je pre svega staro gradsko jezgro sa autentičnom arhitekturom iz prve polovine 19. veka. Tu nam je muzej, gradska kuća, svaka zgrada ima svoju priču i treba doći i doživeti tako nešto. Zatim to je kaštel, dvorac, Ečka, specijalni rezervat prirode, Carska bara,
Tako da imamo jako puno toga da ponudimo svima onima koji dođu i koji žele s nama da provedu jedno lepo vreme. Mi smo za sad najviše videli na ekranu ovaj centar Zrenjanina i tu lepotu, Bečkerečki most koji je sada, ali da malo kažemo o toj atrakciji, o toj carskoj bari, da kažemo nešto i o istorijskom tom delu, kaštelu. Da vam kažem, Carska bara je jedinstveni rezervat prirode sa velikim brojem zaštićenih vrsta ptica. Imamo u turističkoj ponudi veliki broj turističkih tura, znači sve ono što treba da se vidi brodićem kroz nekoliko kilometara putovanja Carskom barom, sve ono od ptica, životinja i sve ono što je na drugom mestu teško uočljivo ovde je uz radnike našeg turističkog centra i i srdačne domaćine jako lepo i videti i doživeti. A kaštel? A kaštel je posebna priča. Kaštel je početkom 19. veka, pošto je to isto arhitektura iz tog perioda, otvorio Franz Liszt, tada mladi muzičar i kompozitor, tako da je Kaštelečka nešto posebno i ja vas pozivam da jednom prilikom budete naši gosti i u Kaštelu, naravno. Evo sada ga vidimo na slici, fantastično izgleda sa visine. Verujemo da je još lepše kada se Kaštelom prošeta i uživa u tom ambijentu. Pozivamo vas jednom prilikom da dođete da budete naši gosti i da obiđemo i tu destinaciju, naravno. Naš gost ovde u banji je i Riki Lugonjić. Uz orkestar Časlava Ljubenovića našao se na jednoj divnoj staroj banjskoj klupi. Hajde da malo uspomene vratimo, Riki. Staroj klupi, ime naša stoje, ja ne znam gde si sada, tam ti šli poljubce moj.
Dobra ti je pesma. A ja dojezdih ovde sa rendžerom. I da malo pričamo, Milene, o ovoj tvojoj teritoriji. Ti krstariš ovde ovim parkom, nacionalnim parkom Rusanda. I pa nam priči malo, koja je to teritorija, šta sve ti obilaziš i šta je u stvari tvoj posao? Pa, ja sam Milan Kvaščev, čuvar sam parka prirode Rusanda, koji se proteže na 1150 hektara od drugog stepena i trećeg stepena zaštite, koji je proglašen od pokrajinske vlade 2014. godine, 4. jula. U cilju je zaštite pašnjaka i utrina ova dva naseljena urbana mesta, to je dve katastarske opštine. To su Melenci... Melenci i Kumane, gradska opština Zrenjanin. Kažete, Milane, da ste vi čuvar. Da. Od čega vi čuvate ovo jezero? Da ne pokradu so, blato, da ne ovce ne popasu ili da neko ne pokosi, šta? Pa što se ovog prvog tiče, da, Banja Rusanda je specijalna bolnica koja je dobila status upravljača od pokrajinske vlade i ovo blato drago praktično kao drago kamenje, šteta da se odnosi s ovih prostora i da ostane ovde autohtono, da ova banja ima koristi od toga. A drugo što ste pitali za ovčarstvo i govedarstvo, to je u cilju poboljšanja kvaliteta trave i dozvoljena je ispaša, to je na tom parku prirode imamo 600 grla krupne stoke. A čuvamo i protiv zagađenosti, bacanje otpada i tako nekih plastičnih flaša i tih što se zagađiva, da bi bilo u cilju zaštite životne sredine. E, dobro, miriše ovaj ovči paprika. Odlično. Što se priprema. To je autohton. Jel često vi mirišete to dok obilazite? Pa, to su neki stari običaji ovde koji traju 300-400 godina ovim banatskim prostorima. Poznat je ovaj melenački paprikaš, beli, čobanski. Milene, da vam kažem nešto. Video sam sad tamo, imao mi ovu kameru od Ozgo i video sam tamo da neki vade blato. Možda nisu ovi iz bolnice. Pohitajte vi tamo da proverite. Dođu, Žiko. Hvala vam, hvala vam na ovom razgovoru. A evo i naših muzičara. Gajde su ovde nešto što je vrlo zanimljivo i Vanja Ilijev je gajdaš sa celom ekipom ovih lepih dama ovde. Pričajte nam malo o ovoj umetnosti. Prvo, dobar dan. Hvala na pozivu. Ovo je izvorna pevačka grupa Seferini. Ja sam rukovodilac te grupe, Vanja Ilijev, sviram gajde i zajedno sa njima nastupam. Jesu li gajde instrument koji je često ovde u Banatu? Ovaj tip gajde, troglasni gajde, je specifičan za Vojvodinu. Za Srbe u Vojvodini, ovakve gajde, čak i još veće gajde od ovih. I samo, kažem, za Vojvodinu se karakteriše. Je li tako? Ajde da čujemo. Znači, gajde i muzika. Meni mikrofon, može? Samo jedan moment. Hteo sam da kažem za grupu da smo pre dve godine snimili CD. I taj CD pre dve godine ušao u 10 najboljih CD izdanja World Music Asocijacije za Srbiju. I sad ovom prilikom koristim da vam jedan CD poklonim. Odlično. Da vas prvo čujem, da proverim, pa ću onda da trošim vreme na vašu muziku. Izvolite. Da mi dođe da
I ove godine Žikina šarenica putuje Srbijom. Upoznajemo predele i ljude, kulturu i običaje. Subota, 13. avgust, Banja Rusanda u Melencima. Nedelja, 14. avgust, Vršac, Vila Breg. Budite deo našeg karavana. Kao što znate, danas je subota i evo nas u Melencima, tačnije u Banji Rusandi. Pevaćemo sada. Nemanja Semlekan je pravnik iz ovog kraja. Nemanja, dobar dan i je sudiš po pravdi. Dobar dan, Žiko. Pre svega dobrodošli u naše Melence. Velika me čast da predstavljam Melenčane na neki način. Sudimo, naravno, radim u Banji Rusandi i zaposlen sam. Osnovao sam tu porodicu. Nadam se da će mladi da prate moj primer i da ostanu u našoj zemlji. U svom mestu i da rade kada se tako lepo nađe posao. Da li je pravo hobi ili pesma hobi? Ja se trudim da jedno i drugo bude profesionalno maksimalno, tako da ne zaostajemo ni u jednom ni u drugom pravcu. Dobro, čujem da ste pre godinu i po očarile oči jedne žene, da je onda stigla i prinova i da je sve na svom mestu. Jeste, hvala Bogu, oženio sam se, dobio sam ćerkicu i ovim putem ih pozdravljam. Evo, dakle, Nemanja peva uz orkestar Časlava Ljubenovića. Izvoli. Tako je, hvala lepo. Znali, molim te, molim ja, od kad smo se upoznali, sreća sa srećam ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer sam oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Srećas ja, voleli bi srcem svojim.
se želi. Voli me, ljubi me, jer sam uvek biću tvoj. Te oči, oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Odlično. Mile Novaković i Olimpijske igre. Jeste, Žiko, i ove godine na Olimpijskim igrama radujemo se uspesima srpskih sportista, pratimo zrenjaninske sportiste, ima ih 7 koji su rođeni u Zrenjaninu, a učestvuju na Olimpijskim igrama u Rio de Janeiro, očekujemo i medalje. Rvači, Kristijan Fris i Nemeš, kao i atletičarka Ivana Španović, imaju velike šanse da osvoje medalju, a kako je to osvajati olimpijske medalje? Naš gost Milorad Stanulov, koji je učestvovao na 2 olimpijade, 80. u Moskvi, 84. u Los Angelesu, kako je tada bilo, kada smo dočekali tu prvu medalju, s obzirom da evo, željno čekamo u Riju prvu medalju? Pa evo, prolaze dani na olimpijskim igrama u Riju, nema medalja, ali to nije ništa novo. U Moskvi 1980. godine na 22. olimpijskim igrama prva medalja za tada Veliku Jugoslaviju je došla 8. dana olimpijskih igara i to smo imali sreće da osvojimo mi veslači, 2 medalje i džudista Kovačević jednu, znači 3 medalje u jednom danu. Ja sam optimista u sportu i životu i verujem da će narednih dana stizati radosne vesti iz Rija i da će Srbija dobiti puno medalja. Evo, gledamo sada fotografije osvajača olimpijskih medalja iz Zrenjanina, od Bele Palfija preko Milana Galića, Branislava Simića, Momira Rnića, braće Grbić, Dejana Bodiroge, vaterpoliste Nikića. Kako je to doći do olimpijske medalje? Šta se sve mora, čega se sve mora odreći jedan sportista da bi došao do olimpijske medalje? Pa, naređali ste velikane jugoslovenskog i srpskog sporta koji su iz Zrenjanina i šta je, naravno, kao i u drugim delatnostima, rad, rad i samo rad. Talenat je mali deo svega toga, bez rada, treninga u sportu nema ni rezultata. A verujem da svi ovi sportisti koji su sada na olimpijskim igrama su spremno i dobro trenirali i da bi trebalo ovih dana da uberu prave rezultate, odnosno da osvoje medalje. Koliko se više mora trenirati danas u odnosu na onaj period kada ste vi osvajali medalje? Pa mnogo više, naravno, tehnika i tehnologija napreduje, sad su drugi metodi treninga, konkretno u veslanju, ranije nisu postojali veslački ergometri koji se koriste za trening na suvom. Mi smo morali puno da idemo zimi iz ovih krajeva na more da bi postigli kilometražu, sad se to radi na ergometrima. Eto, to je samo konkretno veslanje. Izbeći povrede je najvažnije, a ako se one slučajno dese, može li Banja Rusanda pomoći? Banja Rusanda puno pomaže. Ja sam imao slučaj da sam u toku veslačke karijere povredio posle svetskog prvenstva kičmu i ovde sam se lečio 5,5 meseci, posle toga još 3 godine nastupao za reprezentaciju. Prema tome, moje iskustvo je da je Banja Rusanda prava za lečenje sportskih povreda. Hvala vam na ovom razgovoru i samo, Žiko, jedan podatak. Zrenjanin nakon Drugog svetskog rata nije imao svoje predstavnike samo na olimpijadi 1952. Molim jedan veliki aplauz za olimpijce iz ovog kraja. A sada ćemo ponovo da pevamo i možda su ti pogledi po sokacima doprineli da ovde budu tako dobri sportisti. Nemanja, šta misliš, a? Slažem se, sigurno. Kad te vidim na sokaku, Nemanja Semlekan i Tamburaški orkestar Melem, izvolite. Da, da.
dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Balkonu, poznajem te Boži Bogu. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Poznajem te po govoru. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Dođi, dođi, moje luče, za tobom mi srce buče. Lepo, a u Banatu, uz lepe pesme, dosetke, zanimacije, uvek se dobro jede. Ne samo u Banatu, nego u celoj Vojvodini. Ja to znam jer dolazim iz okoline Vrnjačke Banje i najdraži pacijenti u Vrnjačkoj Banji su ovi iz Vojvodine koji preko zime i prolećak dobro krkaju i onda dođu da se malo u banji leče. A vas dvojica da pitam ja, Mile i Milorade, šta je popularnije ovde u Banatu, jagnjetina ili prasetina? Pa ako se dobro spremi jedno i drugo, ja lično preferiram jagnjetinu. A Mile, ti? Ne znam koliko smijem da kažem ovde nešto drugo sem jagnjetina, s obzirom da ovde imaju posebno u Melencima jedan specijalitet koji je vezan za jagnjeće. A dobro, to ćemo posle da pričamo, ali ja ti preporučujem da probaš neko prasence sa indeksom, je li može? Studentskim? Zašto da ne? Ajde vidimo. Gordana Lopičić je na jednoj farmi, do duše, u Bačkoj. Gordana? Danas nas put dovodi u Srednju Bačku na teritoriju opštine Kula. A na putu Kula, ruski krstor na jednoj velikoj farmi, hrane se i gaje priplodne krmače sa pedigreom i proizvode nazimice takozvane F1 generacije na jednoj nukleus farmi. Vidjet ćemo u kakvim uslovima se one odgajaju i kakva je vrednost grla sa pedigreom u svinjarstvu. Farma Nukleus Agrar F1, gde se sada nalazimo, u Rusku Krstoru. Mi proizvodimo priplodan materijal u oblasti svinjarstva, konkretno kvalitetne priplodne nazimice za remont osnovnog stada komercijalnih farmi koje se bave proizvodnjom tovljenika. Možete i imate priliku da vidite, ovo je naš konačan proizvod i ovako izgleda životinja koja izgleda sa naše farme. One su dobijene ukrštanjem dve rase? Dve rase, Landras i Yorkshire.
to je u Srbiji domaćina rasa, ljudi je vole. Može li se reći da ove nazimice žive u nekim hotelskim uslovima? Može. I studiraju, znači dobijaju neke ocene indekse? Da. Imaju da. Indekse? Imaju indekse, imaju ocene, znači... Koja je najviše ocena? Pa ispod, kad je indeks ispod 100, ne može da dobije prolaznu ocenu. Znači, prolazna ocena, taj indeks mora da bude preko 100. Šta je važno pri izboru jedne nazimice? Koji su to kriterijumi koji se ocenjuju? Mislim da negde papir sa poljoprivrednog fakulteta je ono što odlučuje. Ocena, dalje, indeks. Ocena, ta. Ova farma je u skladu sa svim evropskim standardima. Sutra bi ova farma mogla da uđe u Evropsku uniju. Glavni izvoz je artikl Miloševe Srbije. Danas dobrim delom mi uvozimo, ali nadamo se da će ovakvi hoteli, hosteli, farme za priplodne krmače doprineti da se takva situacija i promeni. Hrskava prasetina je fantastična, ali čobanski paprikaš, Zorane. Dobar dan, ja sam Zoran Duin, glavni kuvar Banje Rusvande. Ja i moj kolega kuvamo čobanski paprikaš. To je za ovo podnevlje dosta poznato jelo koje se već dugo godina kuva. Čak u Melencima postoji svetsko prvenstvo u kuvanju čobanskog paprikaša. Svetsko prvenstvo? Odakle su takmičari iz kog krajeva su stigli ovde kod vas najdalje, recimo, se sećate? Pa mahom iz okoline Vojvodine dalje nije bilo. Pa kako je to? To je ceo svet okolina Vojvodine, je li tako? Da, da, da. Bravo. Pa šta će, okay. A šta je tu najvažnije? Najvažnije često je... dobro meso, u redu, ali mora dugo da se meša i koliko dugo se priprema ovaj paprikaš? Pa od 3 do 4 sata je. 3... Što se duže kuva, to je paprikaš bolje. I da je malo starija ovca. I da je malo starija ovca. E, dobro, i da nešto starije može dobro da prođe. A šta je dobro? Koji hleb treba jesti uz paprikaš? Pa najbolje je proja. Najbolje je proja. Proja. E, zato ćemo mi sada da zapevamo o tome. Tamburaški orkestar Melem i tri sam dana kukuruze brala da bi mogla da jedem ovaj čobanski paprikaš. Pretpostavljam, jedan aplauz za naši ljudi. Eto tako, posle tih kukuruza, Diko, laku noć, a mi ćemo u saznanja, u svet saznanja, kviz, Žikine pitalice, evo špice.
Upoznajte neobične predele i ljude. Saznajte detalj više o tradiciji. Učestvujte u kvizu Žikine pitalice. Proverite znanje i osvojite jednu od brojnih nagrada. E, sad ćemo to da probamo u Banji Rusan, gde su moje naočare sa znanja, a prva takmičarka je gospođa... Ćurbić Rada. Odakle ste, Rado? Iz Despotovca. Iz Despotovca, da. Odlično. Pitanje za vas, pretpostavljam da ste se ovde dosta raspitivali, u kom mestu je Banja Rusanda? U Melencima. U Melencima, tako je. Čestitamo, čestitamo. Evo ovako, Rado, evo i nagrade za tačan odgovor. Vi ćete spavati na novom dušeku. Filip Dušek je nagrada za vas. Čestitamo, čestitamo. Hvala. Vaše ime, gospođo? Galat Ljubica. Odakle ste vi, Ljubica? Iz Kovačice. Iz Kovačice. Da. Se ovde lečite? Lečim se, da. Jel dobro ide? Odlično. Hvala Bogu, odlično. Za vas pitanje. Da li u jezeru Rusanda ima soli? Ima, kako ne. A da, to je deo Panonskog mora, ostatak. More, tako da. Je. To je tačno. Za vas, volite da putujete, volite. Volim, volim. Evo ovako, za vas nagrada na slobu. Kad ozdravim. Pa evo, Aqua Star Danube, Vodena zvezda Dunava, Kladovo, produženi vikend za dve osobe. A mi već sledećeg vikenda, u subotu smo u Kladovu, pa ćete vidjeti tu lepu priču i šta vas tamo očekuje. Hvala. Čestitamo. Hvala. Imamo i mlade dame, pretpostavljam da su Melenčanke, tako? Da. A tvoje ime je? Tanja Velemirov. Ideš u školu, Tanja? Da. Koji si razred? Sedmi. Sedmi razred. Da. E, dobro, pretpostavljam da voliš da se takmičiš, a, u znanju, a? Onako. Onako. Ajde da vidimo kako. Koje godine je osnovana Banja Rusanda? 1867. Pa to je tačno. Pa to je tačno. Čestitam. Hvala. Čestitam. Za tebe je nagrada proizvodi prizme za doterivanje. Za devojke je uvek to veoma Hvala. Važan detalj. Čestitamo. Tvoja drugarica se zove? Lidija Benkin. Lidija, koji si razred? Sedmi. Sedmi. Da. Dobro. Kako ide škola? Dobro. Stoji, a? Stoji. Da. A kakav si ti, Đak? Odličan. Odličan, bravo. Pitanje za tebe glasi, koji resurs je najvažniji za lečenje u Banji Rusardi? Nisam našao lepšu reč, možda ćeš ti naći ovo resurs, malo mi je onako rogobatno, ali ajde, razumela sam, je li tako? Blato, blato. Šta? Blato. Blato, zamislite. Pa to je blago, nije blato, je li tako? Čestitamo. To je tačan odgovor, a za tebe, jer živiš u kući ili, uzmi mikrofon, molim te, živiš u kući ili u stanu? Kući. U kući. Ponećeš kući lepo boje pitura i da ulepšaš okolinu u kojoj živiš. Čestitamo. Hvala. Tvoje ime? Jelena Njavrić. I ti si sedmi razred? Da. La, vidi se, da. I odličan si đak. Ja sam. Pa sve znam. E, ovako, za tebe pitanje, u kom delu Vojvodine se nalazi Banja Rusanda? U Banatu. To je jedno srce Vojvodine, onako, je li tako? Da. Srem, Banat i Bačka. Tri srca junačka. Banat je tačan odgovor, a za tebe nagrada. Voliš li mobilne telefone? Da. Jedan mobilni telefon. Super, i poneseš kući štedljive sjelice, led sjelice, da štediš struju. A? Sve će biti fantastično. Da. Imamo još jednu takmičarku. Vesna Bugarin. Vesna. Imam teško pitanje za vas. Koliku površinu zauzima jezero Rusanda? Oko 4 hektara. 4 hektara. Tačno. Tačno, čestitamo. Vesna, jeste li odlučili gde ćete na letovanje? Jeste već odabrali? Nisam još, ali odmor planiram. Tako reći, skoro pa posle leta. E pa ovako, za vas letovanje u Grčkoj 10 dana Viva Travel nagrađuje. O, hvala. Čestitamo. Hvala, ovo iznenađenje, hvala lepo. Čestitamo. To je to. Vi ćete poći autobusom, to je autobuski prevoz, ali neki put može lepo i avionom da se leti. Evo priče. First minute i last minute ponude su ubedljivo najpopularnije i najatraktivnije ponude za turističke aranžmane koji se mogu pronaći na tržištu.
First minute ponude kreću već od februara meseca, to jest od Beogradskog sajma turizma, a last minute ponude su atraktivne baš sada u periodu u kom se nalazimo, to jest u periodu kada se završava prodaja turističkih aranžmana za letnju sezonu. Flyfly Travel je pripremio ove godine brojne popuste za letovanja, tako da bih iskoristio u priliku i pozovem sve zainteresovane da posete najbližu poslovnicu Flyfly Travela. Koje su to destinacije? Destinacije su Grčka, naravno Crna Gora, Italija, Španija, a kao hit ovog leta istakao bih Tunis. A ono što bih također istakao kao ovaj aranžman u pitanju da je direktan let u pitanju sa Air Srbijom, tačnije avion kompanijom Air Srbija. A kad već pričamo o putovanjima, obavezno se javite nekom lepom razglednicom kada se nađete već negde u nekom lepom mestu. Zato je važna pošta kao spona između vas i vaših dragih. A Pošta Srbije ove godine otvara svakog vikenda u jednom od sela Srbije poštu. Da pogledamo kako je bilo prošle nedelje i gde je otvorena pošta. Poslovnica pošte sa brojem 34.106 otvorena je u kragujevačkom naselju Erdeč u okviru akcije 52 pošte za 52 nedelje. Gužve, gubljenje vremena, ovako sve nam je na dohvat ruke. Do sad smo išli za penzije i da podignemo dole, a posle idemo i da raspodelimo dole svima pomalo. A sad ćemo sve to da bavimo tu na mesto i gotovo. Ja nisam u penziji još, ako je doživim, nema veze, ja majko 80 godina. Kad god treba za penziju, ja moram idem s njom autobusom u grad i ovom. Pored osnovnih poštanskih usluga, oko 5000 meštana iz Erdeča i Baljkovca moći će da koriste besplatan internet u okviru takozvanog internet kutka. Znamo svi koliko je značajan dolazak pošte u naše naselje, kao i što znamo kako je bilo do pošte nismo imali. Nalazimo se na samo par kilometara od grada, a do sada nismo imali sve one blagodeti koje pružaju savremene telekomunikacije. Zato je ovo otvaranje pošte dobar znak da imamo čemu da se nadamo u narednom periodu. Hoćemo da pokažemo da 15.000 ljudi u jednoj kompaniji, domaćoj kompaniji, može da zarađuje svoju platu i zarađuje. Tih 15.000 ljudi može da investira, da otvara poslovnice i može da se širi. Tih 15.000 ljudi dokazuju da mogu da uvode nove poslove. Sad smo čuli da krećemo u elektronsku trgovinu. 100 post shopova, a za godinu dana otvoreno je 500 menjačnica. Osim otvaranja pošte u Erdeču, počeo je sa radom i post shop u centralnoj kragujevačkoj pošti u kojoj će moći da se kupe brojni pokloni i suveniri. Danas u Srbiji u još jednom selu biće otvorena pošta, o tome ćemo pričati sutra. A verujem da je dosta vas noćas gledalo u nebo i gledalo zvezdanu kišu. To će biti vidljivo i ove noći sa subote na nedelju. Vedro vreme će biti, pa iskoristite tu priliku, a možda je Rusanda i Melenci izvanredno mesto da pogledate noćas u nebo posle ponoći. E, možda ćete vidjeti i kakva zvezda tera meseca. O tome će Riki Lugonjić uz orkestar Časlava Ljubenovića. Izvolite. Thank you.
Hvala lepo, Riki. Emisija Žikina Šarenica danas u banji Rusanda, kraj Zrenjanina, u Melencima, a u lepom Banatu u našoj divnoj Vojvodini. A kroz tu Vojvodinu hodi i besedi Milenko Pavlov, samo ne vidim ga, gde si Milenko? Vjeruju o jedvo jedinu inu ravnicu, mater moju zapljuvanu i svetu. Tu Vojvodinu soli, kleboj u vinu i ne veruje me, veruje njenoj krvjoj somotskoj prokletu. Dok mi na usni rđa rže miriše, blagoslovena ko pričest i zrno aprilske kiše, i dok me kolje pod grlom njen dah ljut kao vile, a teme i čelo škropi beli cvet bagremova, ona rominja, tinja, surova se skrova, sva toržestvena, roždestvena od lepote i rugla, i kao srce mokra i kao srce okrugla. Ej, ravnico, zloslutnico, zlatna sačmu u sisi, ej, svevišnje moje izbirtija i crkava, ti, dušo, što bosonoga visiš, pozlaćena, plaćena, zlikovačka, lomna, i kao nebo niska i kao nebo ogromna. Volim i od štala do oltarskih dveri, od blata do pšenice, toplo ciganskih gudala blagdanskih očenaša, vršidbenu, zadušničku, smeđu kod devojačke pletenice. Tu Vojvodinu svetonikoljsku, velikogospojinsku, gde se lumpovalo od vršca Sombora Segedina, pa niko u brkovima nima tako gustu pesmu kao taj narod robijaški, prvomajski. Ta zemlja ašova, britvi, molitvi, zarasla u želje, laž, borbu, izdajstvo, ljubav. Volim je, svi smo i obični kao ova ravnica i milioni suludih zvezdanih ptica, večito će lepršati nad našim umornim glavama. Muču steoni vinogradi, peni se jesen u kacama, rodio te otac, ubio te sin, brat, bratu o vratu i po vratu, krstovi najveće drveće, grobovi najveće planine, ej, ravnico, zloslutnico. Miroslav Antić, Vojvodina. Ovo je samo bio jedan deo. Hvala ti, Milenko, i dobro došao. Teo sam ovde, mnogo mi se sviđa ovde, lepo ovako cveće, pa da malo... Ovo sitno, lepo cveće, jeste, da popričamo. Gde si, šta radiš? Pa evo, došao sam malo ovde da se podsjetim gde sam nekad bio. Ovde sam ja napravio u ovoj banji prve svoje glumačke korake sa osnovnom školom Žarko Zrenjanin i Zrenjanina. Mi smo ovde gostovali. U to vreme Zrenjanin je imao puno osnovnih škola i taj prelepi grad na Begeju gde sam se prvi put kupao, gde sam stanulo, počeo i ja da veslam, ali meni to loše išlo. Pa tako da sam se bacio na glumce i ovde sam dobio prvu nagradu. Tu je negde bilo u šumi jedna mala bina gde su svi pevale, ja sam nešto recitovao i moja prva nagrada je bila jedna čokolada. Divno, pa zato si ti i ostao glumac, fantastičan glumac. Ja tako. Milenko, ti znaš dosta i o istoriji ovog kraja, pa i o Banatu, zahvaljujući Pupinu, Banat je stigao u Srbiju. Jeste, jeste. Na Versajskom miru Pupin je bio prijatelj sa američkim predsednikom i zahvaljujući njemu ovaj deo Banata, imamo jedno, dve trećine Banata je u Rumuniji, to je inače vrlo blizu ovde, jednu trećinu to je odradio naš veliki Pupin koji je inače Banaćanin. I sad ja moram da citiram našeg Rašu Popova. Kaže, on je... Inače, ako ništa ne znaš, pitaj Rašu. Kaže, on se šeto parkovima iza džbuna. I kad je vidio, kaže, američkog predsednika, on je ustao i rekao, dobro veče. Ovo je rekao, o, mister Pupin, otkud vi ovde? I tako da je on onda... Oni su razgovarali i ovo je rekao, ja predsedavam. I onda je povukao crtu preko njiva i tako dalje, gde nije bilo... Jer uglavnom su bili razgovor o tome gde je većina srpskih, a gde rumunskih sela. Bio je ubedljiv, kao i ti, je li tako? Kao i uostalom svi Banaćani. Pupin, da, da. Ja sam govorio Miroslava Antića, a Banat je dao mnogo, mnogo velikih od Soja Jovanović i njenog deda strice, Paja Jovanovića, zatim Miroslav Antić, Crnjanski. Dosta i Obradović, recimo, iz Čakora, on je rođen tu odmah pored Temišvara i tako dalje. To je bilo jedno
srpsko selo i tako dalje. I lepo i sada, lepo selo. Lepo, tako, ne znam da ste bili tamo. Bio sam nedavno i nameravam ponovo, možda i sa emisijom tamo u Temišvar i tako. Ispričat ću samo još jednu priču za Melince. To je inače jedno od najvećih banatskih sela. I za njih je vezano dosta anegdota, to je jako bitno. Zanimljivo da je kod vas sve ovde veliko, široko, pa su i Melinci i selo u Srbiji, tamo centralno kod nas, oko mog Trstenika. Da. Ja mislim, Melinci veće od Trstenika, Trstenik grad, a Melinci ti, selo. Da, ti si u jednoj divnoj Srbiji koja ima malo brda. Ovde nema brda i Branko Ćopić u, kako se zove, u osmoj ofanzivi. Aha. Kaže, baba, idemo u Banat, kaže, tamo ravno. Ona kaže, kako nema brda? Kaže, nema baba, sve je ravno, tamo rodi dobro i šta ja znam. Kako nema brda? Pa gdje će sunce zalazi tako nema brda? Bravo, Milenko. Kada se već pričao o Pupinu, moja koleginica Branka Jajić ima nešto specijalno da nam o Pupinu kaže. Izvali, Branka, sa svojim prijateljima. Hvala lepo, Žiko. Prozvučje Ozarje. Onda, kada si velikim morem plovio, cela ravnica u prtljak ti stala. I sunce veliko kao bundeva i zvezde niske, put da osvetli kojim si hodio. Onda, kada si velikim morem plovio, zvuk te pratio gajdi i stada sa širokih pašnjaka banatskih i crkvena zvona sazvuči puta kojim si hodio. Onda, kada si velikim morem plovio, istina, lepota i dobrota pošle su s tobom. Trozvučje Ozarja u dušu da unesu putem kojim si hodio. Onda kada si velikim morem plovio, tvorac je milostiv bio. Svetlost od ljubavi sazdana. Blagoslovena staza spoznanja kojom si plovio Pupine odavde preko Praga do Njujorka. Hvala. Lokalu, nežno se smešim čoveku što gleda. Svuda oko mene devojke se smeju, a ja tražim oči, oči kao tvoje. Muzika svira, lelujaju senke, mahnite od snage ovog letnjeg vina. Misli sve su dalje, a samo ja sam ovde, sedim sama kao dobra vila. Ja te sanjam ove noći, moja duša bez tebe Hvala ti lepo. Hvala tebi, Žiko. Na ovom lepom performansu koji si napravila. Znao sam o tebi dosta da fantastično pišeš, da si odličan voditelj, da nema manifestacije ovde u kojoj ti ne učestvuješ, ali ovo je za mene novost i sa tvojim prijateljima čujem da priređujete često i koncerte. Nas dvoje smo, ova naša grupa je tek možda godinu dve zajedno. Mi smo svi članovi humanitarne organizacije koja se zove Našem gradu s ljubavlju, koja postoji već 11 godina. Naša predsednica je gospođa Divna Stojiljković-Glumica
I mi svakog 30. septembra u Narodnom pozorištu Toša Jovanović na Dan vere, nade i ljubavi imamo humanitarno umetničko veče na koje su nam došli svi najpoznatiji glumci iz Beograda, Novog Sada, Zrenjanina. Evo mi tebe, Žiko, pozivamo da nam budeš gost. I 30. septembar. 30. septembar na Dan vere, nade i ljubavi. Pomažemo učenicima koji su uspešni, a nemaju dovoljno materijalnih mogućnosti za školovanje. U tome uvek učestvujem. Hvala ti najlepše. Hvala, Miroslav Tubić i Zoltan Sabo. Hvala vam najlepše. Hvala vam. A sada da proverimo dok li smo stigli sa zlatnim tortama, Marija. Naše vredne domaćice ovde rade da bismo mi posle uživali u delima njihovih ruku. Jutro ste mi rekli da mislite da će vaša torta pobediti. Da. Ja mislim da će moja torta pobediti zato što zlatni pek daje izvrsne rezultate. Torte su nam čvrste, filovi čvrsti, nema da se rasipa, da se razilazi i zato mislim da će moja torta da pobedi. A šta vaš sin najviše voli? Pa moj sin najviše voli zlatni pek sa prelivom od čokolade. Koji je vaš tajni sastojak? Moj tajni sastojak je keks, zlatni pek i čokolada. Hvala. Na našem stolu su, pored slatkih specijaliteta, i oni slani specijaliteti koje je pripremio Aktiv žena Đurđevak iz Melenca. Cilj vašeg okupljanja bio je pre svega druženje, ali pored toga i rad kroz to druženje. Čime se sve bavite? Kako da ne, mi se bavimo takmičenjem, idemo svugde gde god nas pozovu, pravimo kolače i takmičimo. Jednim delom smo prikazali šta smo nosili na takmičenje. Naše žene ručne radove rade, heklaju, necaju, imamo čak i kreativnu radionicu koja treba da počne sad kad počne škola, gde radimo sa školskom decom, oni dolaze i kod nas mogu da prave ovakve krofne, ko što su ovde izložene, peku palačinke i družimo se sa njima, sarađujemo sa svim, sa svakim umelnicom ko hoće sa nama da sarađuje. To je dobro, to je naša organizacija je humanitarna, isto svake godine, dva puta godišnje organizujemo humanitarnu pomoć za školu i pomažemo od 17 organizacija, sa svim organizacijama smo dobri. Najbitnije je da prenosite sve ovo na mlade i tu imamo i jedan poklon koji ste vi pripremili. Šta vidimo? Ovde vidimo sliku Žikina šarenica i Banja Rusanda, kad je osnovana i sve piše na flajeru kad se otvori. Ovo je Banja Rusanda Melenci, to su naše žene odradili za Žikinu šarenicu. Svaka čast, hvala vam na tome. I torta. Hvala vam. Pa imam uviše poklonice. Nastavljamo sa tradicijom. Vaša radionica ima lepo i neobično ime. Kako ste došli do toga? Pa prvo bih pozdravila sve vas i sve prisutne. A naše ime je vrlo jednostavno nastalo. Svako od nas je dobio po neki talenat na dar. Naravno, besplatno od Boga, što verujemo u to. I sve ove stvari koje radimo, radimo našim rukama, koje služe takođe na dar, da se poklone nekome kog će usrećiti. Šta su sve vaše zlatne ruke spremile? Šta ste nam doneli? Doneli smo ne baš sve, ali neke stvari koje radimo sami, to su, ima više tehnika. Recimo, ja se bavim izradom suvenira i slikam ulje na platnu. Moje koleginice, ženice iz društva, rade opet različite tehnike, kvilin tehniku, rade pletenje od papira, raznih stvari, zatim betonske saksije, magnetiće i druge stvari. Kako se plete od papira? Od papira, što je veoma bitno, prvo se papir steče na trake, zatim se uvija na štapiće, reže se makazama i tada počnemo da pletemo stvar koju želimo. Zatim na kraju dolazi do bojenja i farbanja. Hvala vam. Samo sam htela, što je veoma važno, papir se reciklira. Znači ne bacamo, već stari papir iskoristimo za eto, te lepe stvarčice. Hvala. Odlično. Možemo li taj papir da upotrebimo za slikanje? A? Može.
Ovako, slikari su ovde, Marko Kukić, slikarska kolonija. Marko, šta si naslikao danas? Jesi uspeo nešto da napraviš? Dobar dan svima. Dobar. Evo, uspeo sam nešto da uradim. To je malo prirode, malo naše ravnice, banatske ravnice. Malo nam pričaj o slikarskoj koloniji. Ovde je dosta slikara danas i svi, Boga mi, slikaju fantastično. Ima nas dosta. Mi smo otvoreni atelje, to je posebna sekcija Udruženje menenačkih talenata. Kaže, 12 slikara je ovde danas. Danas je 12, inače nas ima 17. 17 ukupno. 17. Ostali su na odmoru, je li tako? Ili im nestalo boje? Da. Inače nas ima 17, kažem, to je udruženje koje stalno raste. Imamo novih članova svaki nekoliko meseci. Ja mislim meseci da ćete prikupiti još više članova. A ja imam ovde jednog gosta, on se zove Branko Adamov. Piše mi, slikar i pesnik. Tako je. Je tako? Tačno. Čije je ova slika? Slike su motivi seoski, onako ruralno, sa materijalima rađen prirodno. Da kažem, to sam te da pitam, Branko, ovo nije farba sama. 100% reciklaža, boju ne koristim, četkicu ne koristim, hemija je samo lepak sa kojim se sastavlja, inače... I to kako, je... Ja kako to kažem, ujutru ustanete, ako ste na selu, počistite dvorište, donesete mi taj materijal. Slika od recikliranog materijala, a vi ste i pesnik. Da. Bavim se pisanjem od nekih svog trećeg razreda, da kažem, osnovne škole. To su prve strofe nastale tada. Međutim, prvu nagradu koju sam zvanično dobio, to je bilo u petom razredu osnovne škole. Od tada ostaje to tako. A? I od tada, eto... Lira i muze. Ma, jeste. Kaže da vaše stihove najbolje kazuje Dragan Majcen. To tačno, Dragan. Tako imaš je, mikrofon, Dragan. Ja sam Dragan Majcen, predsjednik udruženja Melenački talenti. Ma daj stihove, poslije ćemo iz Melenaca. Ja ću vam reći stihove Doće deca moja, autora Adamov Branka. Bledi se jutro nad mojim selom, miri se širi dima i speci. Ja sanjam polje u belom, tragove senki i put ka sreci. Na prozor kolač božićni tuje, orasi, smokve u staro žito. Kandilo gori, tiho se čuje, leluja plamen niz mlado žito. Odal će gosti da dođu danas? Hoće li vrata dotaći iko? Suze niz lice skrivaju pogled, neće se mene setiti niko. Doće, deca moja, tamo izdaleka. Doće jednog dana, osjećam u duši. Na vratima ko će tada da ih čeka kada kuća stara vremenom se sruši. Doće, deca moja, zadrhte mi reči. Sigurno zbog snega i vozim već kasni. Otišli su davno, znaju da ih čekam. Biće oni ljudi pošteni i časni. Doće, deca moja, doće koji sana, do kapije stare što u travi samo. Na Božić će doći nekog zimskog dana, da li će ikog biti da ih čeka tamo? Dobro, to je lepo i divno. Ja da bi uživao u ovim stihovima, morao sam da dođem ovde do mlade slikarke. Ime je vaše? Dobar dan. Ja sam Nataša. Nataša, je li ovo jezero, ovo Rusanda ili šta je ovo? Nije, to su talasi Pacifika. Predsjedniče! Alo, predsjedniče, pa gde si otišao? Pa nisam ja tebe ostavio, samo hteo da se malo raspitam, a ti pričaj nam malo o tom vašem udruženju koje nosi naziv Melenački talenti. Jeste, korisnici naših usluga dobijaju terapiju i lek za telo u toku prepodnevnih časova. Aha. U najlepšoj, najlekovitiji banji u Srbiji, a popodne se naše udruženje trudi da oni dobiju i lek za srce i dušu. Eto, to je lepo. Lek za srce i dušu je i pesma, a na šarenici u goste nam je stigao naš prijatelj iz Subotice. Dobar dan. Dobar dan. Evo ovako, ja čujem da ste vi pravnik, je li tako? Da, između ostalog. Kojim pravom se bavite? Tu ima dosta
zanimljivih sektora. Šta je vaša specifika? Tako je, konkretno krivično pravo. Naime, ja radim u tužilaštvu. Krivično pravo, da se odaljim, ali? Tako je. Ne. Vi ste okej. Okay. Konkretno krivično pravo, ja sam stručni saradnik u osnovnom tužilaštvu u Subotici. E, dobro. A pesma? Pesma se zove Za nju. Ovo je pesma koja je posvećena jednoj konkretnoj osobi. Toj osobi je danas rođendan, pa ja i čestitam. A osoba se zove? Jelena. Jelena, čestitamo Jeleni rođendan i evo uz pesmu, kad već imamo tu mogućnost. Izvoli, Dado. Hvala. Sve je banalno ispalo. Sad za tren živim ja. Voliti tebe ili sebe isto je. Veština ljubavi savladana je. Ja više ne znam biti tužan. Od kad si ušla u život moj, ja s tobom postao sam svestan. Da tužna pesma više nije život moj. Neka bude šta mi ti treba. Puštam sve od sebe. Sad pomiren sa voljom neba. Sve što je važno desi se uvek samo od sebe. Više ne znam biti tužan. Od kad si ušla u život moj, ja s tobom postao sam svestan. Da tužna pesma više nije život moj. Duša tvoja, koleči osmeh, sad samo s tobom sam, a tako slobodan. I nadam se da sam postao vredan. Ljubavi tvoje, vremena tvog. Ja više ne znam biti sjeban. Od kad si ušla u život moj, ja s tobom postao sam svestan. Da tužna pesma više nije život moj. Nada Naumović, direktorka Banje Rusande, je sa mnom i pričamo o svemu onome što je važno da ljudi znaju kad dođu u ovu banju. Šta mogu da koriste? U našoj banji se leče bolesnici prema indikacionim područjima, ali pored toga je veoma značajno da razvijamo preventivnu rehabilitaciju i wellness koji omogućavaju zapravo radno sposobnom stanovništvu da unaprede svoje zdravlje i produže život. Ali vidimo i fitness i razne te moderne zanimacije i zdravstvene. To su različite wellness procedure koje su upravo u okviru te
preventivne rehabilitacije. One, recimo, mi imamo i ove klasične masaže, a i ovo što ste videli, to su luksuzne... Ovo je glavno, ovo je fantastično to plato. Jeste, ali smo uveli, kažem, i luksuzne masaže, školjkama iz Tihog okeana, kamenjem od himalajskih soli, koje sve imaju, znači, i zdravstveni uticaj, tako da se preporučuju, u stvari, za detoksikaciju, oslobađanje od stresa i, znači, na taj način unapređenje zdravlja. Ali, pored toga što imamo te različite masaže, evo sad vidite, imamo i Green Earth aparat koji mogu da se uklanjaju bore ili većom sondom može da se uklanja celulit. Koliko terapija je važna? Imamo različite aparate, čak 85 za različite fizikalne procedure. Koliko puta da dođem ja da ispeglavam moje bore? To je dovoljno, jednom nedeljno tri puta, po 20 jednom minuta. Jednom nedeljno tri puta po 20 minuta. To je odlično. Izvolite. Hvala vam. Branislav Prokić je pripremio zanimljivu priču. Branislave, slušamo te. Zrenjanski učitelj u penziji Dejan Bošnjak već duže od 6 decenija sakuplja narodne umotvorine i anegdote iz života banatskih sela. Vredni hroničar je marljivo beležio dogodovštine i zanimljivosti, objavljivao ih u brojnim novinama, brošurama, emitovao u radio programu, a do sada napisao i 3 knjige pod nazivom Tamo Amo po Banatu. Meni su to lepe priče. Lepe zbog toga što sam ja poznavao većinu tih ljudi koji su autori priča. A inače, slušao sam od mojih prijatelja i oni su mi priče pričali o selima iz kojih su oni bili. Kao pisac i publicista stvorio je upečatljivo štivo o ovom podneblju, a zanimljivo najveći broj priča vezan je upravo za njegovo rodno selo Melence. I Melenčani su, zna se, neobični ljudi po svemu. Prvo samo selo je bilo nekada, po popisu iz 1921. najveće u Banatu, pa i pred rat je imalo čak preko 10.000 stanovnika, što mnogi gradovi, kasniji gradovi, nisu imali u to vreme toliko. A zanimljiv je mentalitet žitelja Melenaca. Jeste, oni su potomci nekadašnjih graničara, Perese Gedinca. Dejan Bošnjak svira tamburicu, komponovao je za decu, osnivao orkestre i horove. Osnovao je ih Zrenjanski gradski fotokino kluba, on sam zaslužio najveće priznanje u amaterskom filmu Filmski pedagog. Kao autor, koautor ili recenzent potpisan je u 30 knjiga i publikacije. Svakoga dana šetam, obavljam domaće zadatke. I pišete? Pa pomalo pišem. Pomalo uvek nešto radim. Strapa. Bez svake sumnje, jedan od najpoznatijih Melenčana u Banatu, Dejan Bošnjak, koji je odavno zakoračio u 9. deceniju života, sprema i novu knjigu o svom selu i zemljacima. Dosta lepih priča smo čuli danas ovde o Banji Rusandi, o Melencima. I pretpostavljam, gradonačelniče, da je ovo inspiracija da se ova banja, kako da kažem, još više podigne, da o njoj više pričamo i da u nju više uložimo i da više dobijamo. Svakako, mislim da se slažete sa mnom da je turizam neiskorišteni resurs opšte u Srbiji, a tako i u Zrenjaninu. Bukvalno ova banja je biser grada Zrenjanina koji nije dovoljno iskorišten i videli ste i sami, a vide i vaši gledalci, kako to sve izgleda. Naravno, mi imamo velike planove za Banju Rusandu, opšte za razvoj turizma u našem gradu, od kongresnog do pravljenja velikih manifestacija gde se skupi velik broj ljudi iz drugih krajeva naše zemlje, ali sigurno banja je jedan od prioriteta moje administracije. Ova banja je još iz 19. veka među najpoznatijim i kažu da lekovitost blata sa jezera Rusanda nema premca. Jeste, ali sve se to završavalo na nekim medicinskim delovima. Medicinski turizam je ovde u Banji Rusandi i mi smatramo da moramo banju da otvorimo i za ostale građane. Mora da se napravi više sadržaja kako bi privukli turiste kako iz drugih delova Srbije, tako i iz inostranstva. To je vaš stav, a pretpostavljam zadatak za vaše saradnike. Tako je, tako je. Evo da, pomoćnika priupitamo. Čuli smo da vi imate čak i neka rešenja za...
Jeste, imamo pripremljene projekte i sada ćemo u prekograničnoj saradnji sa susedima iz Mađarske upravo kandidovati taj predlog projekta. Želimo da pojačamo sadržaje upravo u oblasti wellnessa i spa. Naši građani često borave u susednoj Mađarskoj. Tamo ima iskorištene kapaciteta, ovaj naš biser treba da pojačamo. Imamo prirodne resurse, blato koje je veoma lekovito, jezero i sve te kapacitete želimo da iskoristimo u punom smislu. Znači, možemo da zakažemo naš novi susret, novi sastanak ovde u Banji Rusandi za koju godinu i u lepšem ambijentu i boljim turističkim uslovima, tako kažem. Sigurno. Hvala vam mnogo na razgovoru. I to bi bilo sve, poštovani gledalci, od nas danas iz Banje Rusanda. Doviđenja. Svoje pače sve mira, znam da sam zato.